šta da se još kaže, nema šta da kaže, pazi, to je, da, pazi, oni su zvali do pada Berlinskog zida, oni su zvali SSR Imperijom zla. I na nekom programu sam video pre nekoliko godina čuveni govori američkih predsjednika. Zna se ko te govore piše. Pa sad, drži govor Ronald Reagan o sovjetskoj imperiji zla. A ja to gledam posle bombardovanja našeg. Ti je život koji budale. I oni vide da to što on govori važi za Ameriku, za SED. Svaka rečenica. A ovi priče imperija zlata, ovo je tada bio naš ono rat u Afganistanu. Jesu, navukli su Ruse u Afganistan s namerom da ih iscrpu kao sad u Ukrajinu. To jeste, u tome su uspeli. Kaže, imperija zla. Pa nema veće imperije zla od njih. Nije to nikako zloba sad, ljudi. Mi, dovoljno je da gledamo sa svoje kože. Evo, pogledajte sad. Jesu proterani Srbi iz Hrvatske? Jesu. Jer Zapad nešto rekao? Nije. Proteruju Srbe s Kosova? Jer Zapad nešto rekao? Nije. Jer sada proteruju Srbe s Kosova? Ja proteruju. Zapad nešto kaže i Amerika? Ništa. Što ovaj ambasador Hill ovde sedi? Zašto mi njega trpimo? Šta je to? Na šta se to svodi? I onda pričamo o prijateljstvu, idu kod njega na poklonjenje za dan SAD-a. Baš me briga za dan SAD-a. A svi idu kao ona u pačije školi. Nema neko da izostane. I tako je od 2000. godine. Privode ih. Jer su ih i doveli. Ono mora da slušaš. Kaže, čekaj, ali ako se ne suprotstavimo, pa mi ćemo nestati. Ćemo nestati. Mnogo faktora ima koji govore, ako se ne suprotstavimo, mi sklapamo mozaik sobstvenog nestanka. A ko je glavni akter tu iza svega što se događa? SAD. I Rothschild. I znaš kako da se suprostaviš Rothschildu, sunce ti tvoje, kada Rothschildu i Papa Vatikanski ljubi ruku. Jer taj predak Rothschilda koji je počeo, našao je recept, samo je rekao, hoćeš da vidiš da je moć prati tok novca. Dakle, naše je da uzmemo tokove novca u svoje ruke. Molim lepo. A kad ste pomenuli, vratit ćemo se na Srbiju, naravno. Kad ste pomenuli Rusiju, Gorbačova, Jelcina, sad postavlja se neko pitanje, naravno, sad uvek smo svi pametni, jeli, svi su generali posle bitke, evo, kao što su sad svi treneri posle ovog prvenstva u fudbalu, mada mislim da je u toku prvenstva dokazano da bi možda većina Srba bolje vodila reprezentaciju nego ovaj selektor. Zašto nije uništena Rusija 90-ih, podeljena, racepkana po onom nekom planu koji je postojao? Tad su ih imali u šaci, ustav su im napisali, stavili su tu neki koncept kao toga, mi smo sad prijatelji sa Rusijom, pošto nema Sovjetskog savjeza, tako da je ispleo omču iza leđa. Pa zato što, ne, nije moglo to tako direktno da ide tada, oni su računali da će imati marionetsku vlast. I da će svi sledeći da budu takvi. Da će to biti najmanje 20-30 godina. Niko nije sanjao da Rusija uopšte može da se podigne. To je jednostavno, niko nije očekivao na zapadu. I na kraju krajeva, kako da očekuje kad su naši ljudi u to vreme, kad su se vraćali iz Moskve i Petersburga, govorili o jadnom stanju koje se vidi na ulici. Sveća se priča jednog čoveka koji je znao da gleda. Kaže, stanje je više nego jadno, ali su ljudi ponosni. Kaže, vidi se ponos u očima ljudi na ulici. Pa sirotinja je, kako je bilo, na kolenima. To je generalni uspeh prokletinje komunizma. Da su stasavali kadrovi koji pojma nemaju o politici u stvari, koji ne znaju šta je država, iako vladaju njome čoveče, oni ne znaju šta je država. Kada je država mogla da im se sruči na glavu? Šta to vredi što je ova zgrada tvoja?
kada ti, ne znajući, koja budaletina, rušiš potporne stubove. I sruči ti se sve na glavu i onda se iščuđavaš ko svraka na ljubavni. Je li, bra, pa kako se ovo desilo? Gorbačov je rekao, pa ja sam hteo samo da izvadim ciglu iz zida. Ja izvadio ciglu, srušio se zid. Pa ti nisi znao, znači, ulogu te cigle. Znači, jer kod mene u zgradi stara je zgrada, pa stalno neko renovira stan. I čujem nedavno da jedan od komšija gore, stani isti ko moj, sve zidove u stanu srušio. Kako sve? Kaže sve. To je sad sve jedna prostorija. I sad će onda ponovo da gradi, aranžira kako hoće. Pa kako to stoji? Ja sam mislio, postoji neki potporni zidovi betonski koji ne smiješ da diraš. Ne, kaže, može. Eto, zato što može. A inče da ne može, sručio bom se komšija sa sprata dole. Ali to moraš da znaš, jel? Znači, on je doveo čoveka koji to zna i koji je rekao, može ovo. Ja mislim da znam koje zidovi nisu smeli da se diraju. Da je ljut i beton, ono za slike, Hilti bušilicu sam bušio, pa sam ja ga izbušio za onaj tipru da stavim. Znači, ovo je potpuno zid, ok, mraka. Može sve. Tako te elementarne stvari nisu znali. I to je ono konačna sreća koju je obećavao onaj avanturista Lenin. Baš je njega briga bilo da zemlje iza Rusije. Nego to je pričina priča. Taj komunizam je šarena laža kao i svaka druga ideologija. I liberalizam isto laž. Pričati, pa su imaju šanse da uspeju, pa potrudi se i ti da uspeš. Kaže, čekajte ljudi, man, vidimo oko sebe neke milionere, a ja ne mogu dete da odvedem kod lekara, jer se plaća sve. Pa potrudi se, zaradi. Kako da zaradi? Na kraju kad postaneš kriminalac, svi te ganjaju. A ako budeš imao sreće da postaneš veliki kriminalac, onda će te svi ganjati, ali i suprotnih razloga, da ti se udvaraju. I da od tebe očekuje donaciju, kao sad zabijela je, vidiš ovo. Problem ima ova demokratska stranka kako ovog starca da ukloni, to je, a drugi problem je, pa ima još 3 mjeseca kampanje. Pa ko će sada da nabuđi taj procenat neophodan da pobedi Trumpa, a drugo, financijeri koji su ulagali pare, kaže, hej, čekaj sad, ko će nama to da vrati? A onda novih financijera nema. I sad su oni u škripcu, jer tamo, eto ti demokratije, ako nemaš 100 miliona dolara, ti ne možda i ne pomisliš da budeš kandidat. I šta je onda demokratija? Demokratija je vladavina finansijske oligarhije. To je vladavina parailija. To ti je demokratija, a ne vladavina naroda. Narod je neophodan kao maska. Eto, narod, glasanje. Inače, zna se, vladaju parailije. Prema tome nema razgovora. E sad... Gde smo stali? Pa ovo oko razbijanja Rusije. Znači, oni se nisu nadali da će za 10 godina da dođe drugi. Oni nisu to očekivali. Oni to jednostavno nisu očekivali. Sve što je to Putin uspeo, svaka čast, ali očigledno je uspeo da zemlju usmeri tako da ona ojača, da se oporavi. Kažu, zašto nije intervenisao 2014. Pa nije mogao. Ali ima čime. I pred očima mu se onda događalo ono što se događa. A ovi su toliko gnusni bili da koriste rusku slabost. I ulazili su tamo i u Gruziju. Evo i sad kaže da su u Južne Kavkaz ušli NATO vojska. Koliko to istina ne znam, ali ja sam to bez pročita. Znači oni provociraju neprekidno. I naravno da su šokirani sa ovim kad su prikazali oružje koje imaju. I onda im je bila jedina uteha da ismevaju Putinov crtani film, kako je preko crtanog filma to prikazao. Šta je, hoćete da vam stvarno pokaže? Jeste vi normalni? Ma nisu normalni, o tome se radi. I taj Washington u stvari pre svega zajebava sopstveni narod. Najsluđeniji narod na svetu je američki narod. Pogotovo što oni po tradiciji znaju samo za SED. Oni ne znaju ni za šta drugo. Kažu, ne znaju da je Srbija, kažu Sibir. Oni ne znaju da pokažu Francusku njihovi džaci na karti. Jer su oni učeni, oni su svet. Nije Evropa, kao Azija, što ti ja znam. Pa oni su svet.
Oni kad biraju lepoticu, to se zove Miss Univerzum. Miss Univerzum. Znači, to je, nije samo za celu zemlju, zemlju kuglu. Za košta? Miss Univerzum i Mister Univerzum. Treba shvatiti. Zato oni kažu, srednjoškolci ne znaju čak ni kojom bojom se obilježavaju more i okeanije, kojom kopno. Pa geografska karta je za njega novo kad je vidi. Ali ima jedna stvar, mora se priznati, a to je, oni jeste izlaze katastrofalnim znanjem iz srednje škola, ali oni to sve nadoknade na studijima. Sve. Dok su njihove studije bile kvalitetne. Sad je i to upropašćeno. Nije upropašćeno obrazovanje samo kod nas. Ono se upropašćuje planetarno. Ko se odbranio, odbranio se. Nemačka se brani, jer tu prokletinju od Bolonje nisu sprovodili tako glupo kao mi. Kod Rusa toga nema. Uopšte, hvala Bogu. A nema toga ni u SAD-u. Oni su se upropastili na drugi način. Prodorom ideologije na univerzitet, tako da od recimo humanističkih nauka, znači društvenih nauka i filozofije, nema ništa više. Politička nauka, njihovi profesori ponavljaju priču CNN-a, čovječe. To je neviđena ideologizacija i nesposobnost za razgovor, argumentaciju. To je Harvard, pa Harvard i ovdje su majčinu. Mislim, ono što sam ja čuo od naših studenta koji su bili na Oxfordu, recimo pre 6-7 godina, kao stipendisti i doktoranti, to ne smijem ni da kažem ovdje, zato što će reći da ja izmišljam, da pričam gluposti. Koliko je to tamo palo. I da tamo nisu čuli kvalitetno predavanje kako su čuli u Beogradu. Nisu čuli dok su tamo bili. Pa šta se mu da tu događa? A ono, Oxford, kao neki ulega. A, Oxford. Cambridge, Harvard. Nema toga. O, to je. Jer na kraju krajeva, obrazovan čovjek je danas na zapadu suvišan. To je suvišan čovjek. Ti si dovoljan i potreban samo kao idiot koji gleda u telefon i tastaturu kompjutersku. A plus, usađujemo ti u glavu, pa sve imaš u kompjuteru. Ali istina je, znanje prelazi u mašinu. Istina. Ti ne moraš više ni da učiš strani jezik. Evo, usavršava se ova veštačka inteligencija koja ti prevodi. Na bilo koji jezik hoćeš. Evo, već imaš ono, ti pričaš na srpskom, a on prevodi kinezu. Koji sedi preko puta, su slušali, za me on sluša na kineskom ono što ti pričaš. I to radi veštačka inteligencija. Što bi ti onda učio jezik? Ove škole stranih jezika, to nestaje kao i ovaj fotografski zanat. Joda, sad kad imamo telefona i svi smo fotografi, fotozanat je nestao. Krojački zanat je nestao. Zašto? Pa imaš na jako možda da kupiš garderobe za jeftine pare. Pa ja sam kupio juče dve košulje letnje, znaš kakve fantastične. 1000 dinara komad. 1000 dinđi je fantastično. To moja žena našla tamo u ovom Merkatoru, na ovom, ušla u radnju nešto da vidi za sebe i zove mi kaže, da vidiš košulje za tebe. 1000 dinara komad. Ko će da plati šivenje pantalona? Odela? Pa odela kupiš. Evo. Niko ni ne očekuje više da će to nešto, da ćeš ti angažovati krojača. Cipele da nosiš na popravku? Pa da ti živiš, čoveče? Si budalo, bre. Te cipele jesu napravljene da ih nosiš godinu dana. Da, ili baciš. Bacaj, kupuj novo. Kao i sve drugo. Ja sam imao fantastičan monitor kompjuterski i ono udvostručila se slika. I sad nosim na popravku. Ne, onda da popravim. I jedan servis kod mene, jednom sam to već radio, popravili su. I oni su nestali, otišli, tamo na starom aerodromu kod mene, kod one kule od 40 spratova. I sad tražim. Negdje u Zemunu, na Tošinom Bunaru, neki servis, ja dođem. Oni gledaju bebe ljudi. Šta ovaj hoće? Pazi, hoće popravljati monitor, a monitor, znaš kakav je, može ga ovako dižaš vertikalno, pa ga okreneš kako hoćeš. I sad tu neki pametnjaković, znaš, našao je na šanke, gospodine, znate, imate jeftino da kupite monitor. I on kaže, pa nisam znao. On rekao, dobra vest, pa idi bogati, pa nisam znao, rekao da ima, da se kupi. A ovi, pa oni pre svega ne znaju. On ima kao neki servis, ono ne znao. Eto, tu sam, znaju nešto.
recimo, ajde mobilni telefon možda, ali tablet, televizor, da ti popravi. To, ima se okoziš dok nađeš servis gdje to mogu da ustanove uopšte šta je s njim. Ja sam našao servis, televizor moje majke sam nosio, stvarno, rekao, ajde da vidimo šta je. Naravno sam popisao, kupit ću joj novi, šta šta je. Ali je rekao, ajde vidimo šta je. I kad stvarno servis, čovjek zna. Kaže, ostavite ga, ako hoćete, sedite, ali najmanje sat vremena ima posla. Ako nećete, javit ću. I on meni javlja poslije dva sata. Ma kaže, ovdje je sve u redu, ovdje ne znam, neko integralno kolo, to sam sredio. Dođite po njega, što je televizor radi. Iznenadio sam se, inače, imaš one koji neće da se potrudi. Kaže, a pa ovdje nema spasa. On na kraju 15.000 televizor sad košta. Kaže,